Организацији Савеза за школски спорт у Пироту је данас одржано међуокружно такмичење атлетици на коме су се надметали ученици основних и средњих школа из Пирота, Општина Пиротског округа, Вранја, Лесковца, односно Пчинског и Јабланичког округа. Данас Савез за школски спорт града Пирота организује атлетику градско, окружно и међуокружно такмичење. Тренутно на боралиште има око 300-350 ima učesnika, imamo trkačke discipline, imamo skok u dalj, skok visi u mekarskoj školi i imamo ovde kuglu. Pre svega da se zahvalim profesorima pre svega, zato što su oni, evo vidite svi, u koji su sudije, su profesori fizičkog vaspitanja, i starteri, i kugla, i dalj, da se zahvalim preduzećima, sportskom centru, gradu da se zahvalim, komunalcu da se zahvalim, jer vidite, kako smo lepo sredili stadion, i trkačku stazu, i za kuglu, i sipali smo novi pesak za skok u dalj, najsitniji, tako da je sve prelepo. I vidite deca na tribinama da su nasmejena, da su vesela, da ima tu nekih aplauza, ima dobacivanja i jako sam zadovoljen, jako sam srećen. Najbolji pojedinci po disciplinama i najbolje ekipe škola izborile su plasman na školsko prvenstvo Srbije atletici koje će biti održano u Ćupriji. Znači imamo prvo plasirane ekipe na međuokrugu i imamo pojedinci koje su prvo plasirani, kugle, dalja i skoku visa, direktno idu na državno prvenstvo koje će biti u Ćupriji. Da vas ne slažem, mislim da je od 22. i od 24. treba još da se iskristališe datum, ali je bitno da je u Ćupriji i posle ovog takmičenja direktno napadamo državno prvenstvo iz Pirota. Atletika je pretposlednja disciplina školskih igara u ovoj sezoni, u kojoj su takmičari iz Pirota ostvarili sjajne rezultate. Najbolji su bili gimnastičari iz 7. razreda koji su u Kostolcu osvojili titulu prvaka države. Poslednja disciplina su male olimpijske igre. Gradsko prvenstvo će se održati u hali K krajem maja, međuokružno je u Vranju, a najbolje ekipe sa tog prvenstva u Vranju plasiraće se na prvenstvo države koje je planirano za početak juna.